Bio sam u Stokholmu na parlamentarnoj konferenciji o spoljnoj politici Evropske unije, gde su bili svi predsednici spoljnopolitičkih odbora parlamenta Evropske unije i zemalja kandidata, a nakon toga sam bio u Briselu, gde sam imao sastanke sa najvišim zvaničnicima evropske diplomatije i njihovog departmana za proširenje. Video sam se i sa zamenikom ministra spoljnih poslova Belgije i video sam se i sa zamenikom ministra spoljnih poslova Švedske, dok sam bio u Švedskoj. I ono što je očigledno je da u samoj Švedskoj na konferenciji sam imao sastanke sa više od 20 predsednika spoljnopolitičkih odbora parlamenta iz Evropske unije i njihovim delegacijama. I ono što je jednodušno jeste da je sad očigledno da se od Srbije traži da uvede neke sankcije prema Rusiji, da više nikakvog vremena nema, da nam ozbiljno preti izolacija, da smo zemlja koja plaća previsoku cenu, da više nema nikakvog vremena za igranje, za odlaganje, za pokušaj izbjegavanja nečega što je apsolutno jedinstveno u celoj Evropi, da je Evropa postala potpuno crno-bela i da u toj situaciji mi ne smemo biti na strani crnog. I čak i u razgovoru sa mojim španskim kolegom sam dobio ponovo uveravanja da oni neće promeniti svoj stav o nepriznavanju nezavisnosti Kosova, ali jednodušno, dakle, svi traže da Srbija hitno uskladi spoljnu politiku s politikom Evropske unije, uvede određeni paket sankcija, kako smo mi iz Stranke slobode i pravde i predlagali mesecima. I u tom smislu tu više nema apsolutno nikakvog prostora za manevrisanje.